Marko, ovaj tekst koji sam sinoć onako s radošću napisao ne bi bio potpun da nemamo odjek iz Arilja. Izvini ako sam te probudio, tu je negde 11 časova, ne znam kad ste stigli, ali po tom osmehu bih rekao da je sve u redu. Tako, sve u redu, znači nisam ja neka spavalica pa da je ovo rano za mene, stigli smo kasno, ali mi smo već navikli na to, da kažem, ova duga gostovanja, stignemo kasnije malo, ali kad se uzmu bodovi iz tog grada, onda je sve lakše, tako da nam je sad lakše nego putovanje iz Pazara, na primjer. Ja sam u tekstu sve rekao i onaj ko je pročitao mogao je da vidi, samo da se vratim da smo mnoge razgovore ti ja završavali onom konstatacijom da će neko platiti sve ove naše muke, odnosno poraze u poslednjem minutu. Tako je, ispalo da je to platila ekipa Arilja, ali ja znam da ovo nije kraj, da nije ovo i da kažemo je samo jedna pobjeda koja će biti u nizu. Mi smo evo prespavali ovu noć i već od danas moramo da se spremamo za narednog protivnika, to je sigurno. Ono što stičemo kao utisak jeste, bilo je malera, ali ova ekipa je sinoć pokazala da može. Prema tome, samo da se uđe u taj kolosek, da se stekne ta sigurnost, obzirom da ima tu novih igrača, da se promenilo da smo izgubili prvog šutera lige, rekao bih. Tako da, ja sam stalno pozivao na strpljenje, polako doće trenutak i sinoć je došao. Tako, znači, mi smo, da kažem, nova ekipa sa povećanjima, nisam htio da tražim nikad alibi, da sa povećanjima koje su došla kasnije malo zbog njihovih obaveza, da kažem, i njihovih sitnih povreda, trebalo je vremena da uđu u ritam, sinoć su bili dobri, da kažem, još to nije sve štimalo kako treba, ali smo veći deo utakmice odigrali i pokazali jedan veoma jak karakter na kraju, da nismo dozvolili ekipi Arilja da se vrati i kad su prišli na tih 2 ili 4 poena, koliko je bilo, znači kad su prišli od naših 15 poena, mi smo pokazali jedno snažno jedinstvo, da kažem, pre svega, svi smo bili kao jedan i vodili smo se onom da ovo mora da pobedimo i tako je na kraju ispalo. Mi koji smo gledali preko interneta smo na neki način u većem delu utakmice kao očekivali pobedu, međutim u nekim trenucima strepili. Ono što je generalna konstatacija ove utakmice da je Pirot stalno imao, kako sam ja napisao, loptu u rukama. Tako, znači mi smo od prvog minuta, da kažem, poveli i do zadnjeg minuta držali prednost na našoj strani, da kažem. S druge strane, ekipa Arilja je jedna fenomenalna ekipa i ovom prilikom bi se ponovo zahvalio, znači, na njihovoj fer i korektnoj igri, na savršenom prijemu, da kažem, znači sve je bilo izuzetno dobro, oni su ekipa koja su dobro odigrali, drugom poluvremenu povećali agresivnost, da se mi na početku nismo snašli na taj njihov ritam. Međutim, brzo se oporavili, na svu sreću, podigli na vreme tu razliku koju nisu mogli da stignu i na kraju odneli bodove za Pirot. Imali smo bolji skok, imali smo i druge procente bolje. Košarka je pragmatičan, da tako kažem, sport koji može da se objasni konkretnim karakteristikama. Statistikom, da, tako mi smo u tim statističkim elementima, mi ne volimo to mnogo da gledamo, mi gledamo više gde su greške i sve, mi smo u svim elementima ih nadigrali, to je sigurno, jer smo bili, kao što sam rekao, od prvog do zadnjih minuta bolji. Sigurno je odlučio taj skok što je bio, znači jedna brzo vraćanje u odbranu, jedna agresivna odbrana gde smo prelomili utakmicu, ja bih rekao, u drugoj četvrtini gde su nam dali 10 poena, od tih 10 poena dali su nam 5 poena iz igre, trojku i jedan zicer, da kažem, i 5 bacanja samo, gde smo stvarno zatvorili sve rupe, mi smo ih dobro skautirali, dobro smo znali odakle pre te sve opasnosti i, da kažem, tu do poluvremena podigli 15 razlike. Međutim, ponovo kažem, to je košarka, to je sport, oni su morali, oni da imaju svoj brejk, mi smo izdržali njihov nalet i posle toga prelomili utakmicu našu. Pirot obično igra utakmice na veliki broj koševa, ovoga puta ste protivnika spustili, da tako kažem, na mali broj koševa, što znači da se i u odbrani igralo dobro. Tako, znači mi u odbrani smo bili dobri u Pazaru, da kažem, i evo trenutno u ovoj utakmici mi još tu malo lutamo, imamo dosta prostora za napredak što raduje, to je sigurno. Tu kad poboljšamo odbranu i kad uzmemo te šuteve što trebamo da uzimamo, neke šuteve koje trebamo da uzemo ih ne uzimamo, imamo lošu selekciju šuta, da kažem, a neke ishitrene šute uzemo, kad to bude leglo, bit ćemo sigurno jedna od boljih ekipa u ligi. Ono što je važno za nas, ja sam to prošli put napisao, jeste, više nemamo Dušana Filipovića i ne treba ga pominjati, to je gotovo, ali dobro je da
se već pojavljuju igrači sa sigurnom rukom. Radulović 17, Đonlić, za njega se već zna i tako dalje. Jer neophodno je da imamo neke razigrane igrače na koje će se osloniti u trenucima kad je teško. Tako, znači Gordon, juče ne bi nikog izdvojio kako je igrao, kažem, Gordon imao svoju možda najbolju rolu u dresu Pirota, a svako je dao... Potvrdio je zašto da, je ovde. Tako je, potvrdio je. Znači, svako je imao svoju minijaturu koja je mnogo značila za ovu pobedu i ovo je stvarno jedna zajednička pobeda. Marko, hvala ti za razgovor, ovo što sam te probudio, ipak, da tako kažem, je isplatilo se i... Ja ti iskreno čestitam, ulepšali ste nam večer, sinoć, sve bilo, pretpostavljam da i u autobusu bilo lepo. Tako, u autobusu je bila fenomenalna atmosfera, preneli smo ono sa slačionice, da kažem, evo, u autobus i stvarno je fenomenalna atmosfera, međutim, mi smo se dogovorili da je dan danas za odmor, a u sredu je vanredno kolo, to svi znamo sa Konstantinom i mi moramo da overimo ovaj break, tako da nemamo vremena mnogo za slavlje. Igra se u Pirotu ili tamo? U Pirotu, u sredu od 19:30. Novi Bodovi. Nadam se. Da se penjemo gore. Ajde, idemo da se popijemo. Neka je sa srećom, da. Hvala.